Dosta lako su Vrščani savladali Dunav u Staroj Pazovi rezultatom 68-59 i ostvarili prvu pobedu u ovoj sezoni. Prva četvrtina je bila egal, da bi su drugi gosti odlepili na 40-27 i do kraja utakmice samo održavali tih 10-15 poena razlike. Velika pobeda u ovom momentu, pobeda igrača. Bili smo jako motivisani, 43 skoka smo imali naspram 38 Dunava. Ponosan sam na igrače. Danas smo podbacili u dosta nekih stvari, međutim ono gde smo najviše podbacili bilo je ta neka, da kažemo, individualna borbenost, individualna rešenja, tako da kažemo Vršcu da mu želimo sve najbolje u nastavku sezone. U narednom kolu Dunav gostuje u Novom Pazaru, dok će Vršac nove bodove pokušati da osvoji kod kuće u duelu sa OKK Beogradom.